Dobro večer, dragi moji. Dobrodošli u novo izdanje emisije sa Tanjom na ti. Meni je uvijek zadovoljstvo kada se neki gosti ponove u mojoj emisiji i kada imam zadovoljstvo to da ih ugostim i da im bude lijepo i prijatno sa mnom. Ja se nadam da će i večeras im biti sa mnom lijepo. Obično pričamo o muško-ženskim odnosima, večeras ćemo da pričamo malo o muško-muškim odnosima, a i muško-ženskim i žensko-muškim odnosima. Koje goste saznaćete naravno nakon džingla. Dobro večer još jednom. On mene već blijedo gleda, zašto li me gleda? Ne moram uopće da govorim zašto me gleda blijedo. Imamo neki problem u životu. A šta je sa žensko-ženskim odnosima koji su najatraktivniji? Dobro, doćemo i do žensko-ženskih odnosa. Ne moraš se, molim, nemoj se sekirati. No, Bože, šta ću go? Nisam nasekirana. Ne. Dragan Marinković Maca, oni koji ne znaju ko je, evo sada da ga upoznate. I pored njega, njegov prijatelj. I dečko, saboracko. Kaže, dobar drug, kakav drug, saznaćemo naravno u ovom izdanju, Aldin Kurić, Aldine. Da, zdravo. Ili pak Aldino. Aldino, tako je, to mi je. Ne znam, imate li neke nickname, nešto? Alias, alias. Alias, alias, tako, onako. Alien. I naravno moj psiholog, ili pak njihov psiholog, nikad se ne zna. Pozdravljam ja ove dvije srodne zemljice. Što ti pozdravljaš? Srodne zemlje ove večeras. Aha, a to isto ko na Euroviziji. Srodne zemlje. Pozdrav tu. Začemo zbog čega srodne. Dragane. Molim, slabo ja vas pratim večeras. Jo, isto. Ja ne mogu da vjerujem. Jo, kolarac smo malo previše, ali dobro. Ovaj, šta imamo? Dobro večer, kako si, Dragane? Ah, pokazat ću obdukcija, ali dobro je. Plivam nekako. Plivaš? Normalno, čuj. Vidim, u liniji si. Što još da kažeš? Pa vidim da nisi ni debljo, ni mršao. Takav si kakav si bio zadnji put. Normalno. Je to takva majica? Majica u ovom otvara, ali dobro je. Plava, dobro, bitno da je plava. Što se dešava kod tebe ovih zadnjih par dana? Ima li nešto interesantno? Sve što smo vidjeli da slavio rođendan, da sistiru neke novinarke i uvuku u toaletinom. Pa ne nekim drugim medijima. Ti znaš da ja uvijek imam špijune. Jeste, proslavio sam 108. rođendan. Drago mi, 7. rođendan, Dragan. Pa valjda ćeš mi čestitat kako treba, jer kako zaslužuju muškarci u ovim godinama. O, jesi bezobrazno. Ja. I ništa, radim, šta, ništa, vrtim tamo, vamo, ne znam, nija, imao sam onaj. To radim after Mahalca, drago mi je Makedonija, vrlo brzo sad ulazim, imam mini turneji po Crnoj Gori, tako da zaokružujem ovaj ex-ju prostor i to po zapadu. I to kad sam bio jednom na zapadu, zapadnim zemljama, šta se smije? Ne, palo, mi nešto na pamet, pa ću te reći poslije, sam završio ovaj svoj misao. Moram samo da primijetim da ti je boja lica fantastična. Pa kvarcanja, ovo je kvarcanja. To je jedan meteroseksualec, on je meteroseksualec. Ne, to su traume iz djetinjstva. Ja baš sam traumiran. Česka dođu u Bijeljko, ta fotelja, ba. Znaš, pa to ono izgore, pa ono, rak kože je s tebe pobio. I bili smo u Kopenhagen, šta, kako se zakaže? E, daj, otkud, da vidjela sam. Čebenamn, oni kažu. Kako? Čebenamn. Čebenamn. Što znači? Pa da, tako kažu, Švedi kažu čebenamn i oni to... Ja. Oni kažu čebenamn. Tako nešto. Opsovo ti je nešto folirat. Vidim ja, ide. Uglavnom, ja tebi. Bili smo u Kopenhagenu i tako su nas sastavili organizatori, ali to je bilo malo... Baš ste vas fino sastavili, onako vidjela sam odmah ide slika, znaš, ono kao na Facebooku, baš ste slatki. Lajkala sam. Slatki, normalno. Naravno da sam lajkala. Maš ukusa, to se zna. Pa Vucan, ti si znao da ja uvijek imam... To je meni prvi put bio, nisam bio nikad u zemlji dan, puše, hoda se na Pelješcu, ali super, super je gradić i lijepo je. Vidi, može se, ima se, može se. Drago mi je zbog te. To je plaćen nam put, ne imam. Ja misle, rekao, evo, krenu, rekao da i mene poguraš malo. Ja misliš, kakav sam za posud? Ništa me ne pita. Majke. Pa dobro, sad će biti neski. Reci mi, a Kopenhagen, kako je bilo Kopenhagen? Ili te puhalo u Kopenhagen? Pa ja sam već naviko, ja sam Maci, rekao, vi ćeš Maco, ovdje ima vjetar neki...
Ne osjetiš ga pušiti. Satra, u kosti odmah uđe. To se na našem jeziku kaže pomete. A je znak je kaže kraj. Rekao je što ovo ne ruža vjetrova, nego... To je jeza. To je samo na jeza. Ne, ali nema ono vjetar ko su baca, Mile, nema da ti baci na čelo. Da ščupa najveći. Stoji sve, a ubi. Ovo je neki vjetar, Boga pitaj, kakav su napravili vjetar, ono to je sad najnovije nešto. To je nova moda. Ima vjetrenjača, kod njima struje ljudi. Gdje ima gori, kod njih non stop se upali. Ja, zato su oni hodnjaci, neki žuti. I reci mi, sreli ste se u Kopenhagenu. Da, i rodila se ljubav. A to me zanima. Znaš šta ovaj... To je tema ove visije. Biće i muško-ženski odnosi. Biće i muško-ženski odnosi. A ne znam, ja sam tek došao, ja ne znam... Ti nisi odavde. Ja nije odavle, odavle. Evo ja nešto blije da gledam. Dobro, nije problem. I sreli smo se tako, stanimo. Da, stoji, ne smog sjesti. Sreli smo se gore i onaj, tako smo... Maca imao svoj dio, svoj predstav, ja sam imao svoj muzički dio. S tim da ja uvijek radim stand-up komedi i onda smo skontali da smo mi komplementarni, iako se znamo od prije, ali skontali smo da smo jako komplementarni, da se slažemo, da se nadopunjavamo taj humor. Meni je još lakše kad imam kompanjona i onda je Maca pjevao, a ja sam radio humor. Pa onda sam ja pjevao Maca humor, tako da smo se mijenjali. Ne znam, zadnji put kad si pjevao bilo je nekih naglašavanja. Tebe, pa se nešćam kako si pjeva. Nije, ja sam, čim sam, rekao sam Maci, a čim sam čuo kako pjevaš, rekao sam... Ide, novi album, novi CD. Ti tako pjevaš da ptice umiru pjevajući. Znaš, ono... I onda smo mi napravili šovu, jedno četiri i pol sata, nismo silazili s bine i onda smo pjevali i pjesama, i Balaševića, i Sevdaha, i ovoga, onoga, pričali viceva tih dogodovština razni. Ljudi su čas plakali, čas se smijali ili od smijeha, ili od mojih pjesama, uglavnom, tako da su oni ustali obataljeni ljudi, rekli... To je kao na bojem, ostao sam bojem. Kako ide ona bojem? Umorni bojem, sad sam odmorni bojem, spalo sam se. Jesam naspalo, dobro. Nekoga je upustio. I skontali smo da radimo taj interaktivni show, znaš, gdje publika učestvuje, Maco je svakako režisir, on to još izrežira. Da, potpisan si kao glumac režisir. Da, eto. Pa režirao si neke, sjećam se i predstav, ja. On je stručan, eto tako, bavim se, ovo drago. Je li težak on kao režiser? Ja znam kakav je kao režiser, ali da li je tebi težak kao režiser, molim te na scenu? Pa Maca isto, Maca je spontani perfekcionista, znaš, Anaj, to je najvažnije. O, hvala. Čestitam, molim. Jesam li te da ti? Da mi imaju prednost. Pardon, nisam te, znaš. Ta spontanost je dovedena do perfekcije, znaš, a to je najveća u stvari umjetnost. Znači se u momentu prilagoditi humor, prilagoditi to publici, jer svaka publika je različita, atmosfera, energija, sve to treba čovjek da osjeti. I tako da sam i ja u tome se uklopio. Ne, fakat nam je bilo ono, na stranu sad, zezalice, sve, mi se znamo normalno od prije, radili smo čak jednu novu godinu. U Zenci. Da, na stanici Zenci, Sirla i muzika. Zencni, ne. Ali nisam znao zaista da je Aldino dobar, izvrstan, da ne kažem. Stand-up komičar. I to je jako dobro. Hajde, ustani. Ne, ovo je kod nas, kako ste ono rekao? A ja kad radim pola programa stand-up, onda sjedap radim. Ono sjedap za klavijaturama, gdje moja, ko ćete. I ne, tu prepoznali smo jedan drugog, imamo obojica. Drago mi je zbog vas obojice. Normalno. Imamo ozbiljno iskustvo. Ne ozbiljno. Stani, bo, stani jebi, nažati ti, a ne, ja znaš da... Ne doti, bo! Stani, bo, ona, stani da završim nešto, na čemu si jebi? Ne ozbiljno, prepoznali smo... Na foteljicu je lijepa. Dobro, šuti. Dobro, fotelj sam. A šta sa njoj desi, a? Ne, znaš šta se desi? Mogu li reklame? Ne mogu još, znaš šta se desi? Kad si me pitao malo prije zašto se smijem, imao si izjavu prošli put kad si bio kod mene. Kako se ponašaju žene u 40-im? To će normalno. Ne prekidaj, gospođi. Pa dobro, trebaju u 40-im izgledati ovako. Izvini, Alma, samo sekundu. Znači, prošli put kad si bio ovdje gost kod mene u studiju, rekao si da jedino sa mnom možeš da se družiš, da komuniciraš ispred kamera, je li tako?
imao si, da ne kažemo, nastavak misli tvoje u tom momentu. Meni je drago kada te vidim ovdje, mogu da pričam s tobom, da se ne smijem. Dobar, samo me saslušaj, malo da ja da. Hvala ti. Ono što je jako bitno jeste da obojica imamo velikog scenskog iskustva, ono u svojoj branši, ja u svojoj. Jednostavno imamo te repere, vrlo su senzibilni na tu vrstu interakcije između nas i publike. Kao što je vrlo teško i ozbiljno, znači znate, ono, svako od nas zna kad ode u kafanu ili bilo gdje u neki klub, u teatar ili bilo šta što je vezano za scensku, bilo koju vrstu scenske umjetnosti. Ti kad se na stage, ti moraš osluškivati damar publike, kakva je tu noć, njihov osjećaj za feeling, što bi rekla Cecili, i tako dalje. Znači, i onda prema tome se ravnaš, nije publika sva ista, nije svaka noć ista i tako dalje. I mi smo, tako smo nas dvojica, to je bila jedna sjajna improvizacija, a samo ozbiljni mangupi mogu dobro improvizovati, da se naložimo. Ozbiljni mangupi, ostaćemo na ovom, sad idemo na blok reklama. E sad ću... Upravo je u toku mlesivanje motke. Valjda će ovo nekako kaži. Dragi moji, evo vraćamo se opet u studiju. Bilo je interesantno dok su trale ove reklame. Jedna sjedi. Zašto? Jedna sjedi, inače. Ako što ja jedna sjedim, jer sam se trudila, tebi treba ovo. Jel? E, hvala. Infir Commerce, libido za prave muškarce, kada imaš slema za njihovu potenciju. A ide Haldova pjesma, ide Haldova pjesma. Ja sve ove dane čekam da mi spane. A Česovi drugi, on je vrlo, jel, Tanja? Ne, on polako, ne znam ja šta je s njim, ja ne bih ulazio. Kad treba proguta da bi djelovao? Djelovao. Djelovao. Ne znam, počitaj. Dobro, moraš sa djevojkom. Ko će ovo je malas? Imate li šta za vid? Vidi. Koliko? Ovo mi je dogodine. To je za pravi muškarce. Zamisli kako ovi koji nisu pravi, šta njima tek treba. Kad pravima treba. Pa dobro, imam za tebe dvije kesca koje je pravi. To mi daj. Ali to moraš dobro sresti sa djevojkom. Tri puta pitati, hoće li sigurno da ne pijem džaba. Znači, ali poslije, ako te izradi treba, onda poslije tražiš ima likva baba da smeće baca. Ima likva. Krema za ruke, ide. Ne daj Bože, to mi je drug pričao da je popio džaba i treba ga izradila. To je bilo belaj. E, to me zanima. Obojice, poznate se da kako ovdje zabavljate publiku na svaki na svoj način, evo sada skupa što mi je strašno drago. Tako, naravno, i u Evropskoj uniji, ili pak malo dalje. Da. Gdje vam više se onako podliježu dame, udvaraju dame, padaju na koljena ispred vas? Da li ovdje ili u Evropskoj uniji? Pošto padaju na koljena, ti tebi padaju prvi. Ne znam. Meni ne padaju, meni na guzicu padaju, odmah izvrću ovako. A ovo, jaja, moje izgledi ovo. Moje klecnu koljenima, njegove skroz, ostane na leđa uglavnom. Ne, ne, gdje ide lakše udvaranje, pucavanje i gdje su lakše, gdje je lakše pokupiti djevojku? Da li kod nas na Balkanu ili u Evropskoj uniji? Poslije recimo tako tih nekih svirki, stand-up komedija, gluma. Ja sam čuo o tome nešto, ima jedna legenda koja kaže da je... Jer ti stvarno misli, a šta smo mi došli ovdje? Pričamo male tajne velikih majstora. Naravno, ne moraš baš malo. Slušaj da ti nešto kažem. Dragane. Molim. Recept. Daj, pa evo dječaci, zanimljiv. Šta, ovi koji žele da se bave sličnim poslovima? Da budu popularni kao ti, poznati. Ostanite na Balkanu, tu su najljepši mačići. Stvarno, žene ovdje su najljepše ili tako najatraktivnije. I tako da ne treba tići, što se toga tiče, ne treba ići van. Snimio je kamer moju tužnu facu kad je on rekao da ove naše su najbolji. Čekaj, sad reći, ja sam sjedim. Hajde, završi ti, pa onda. Eto, ja sam rekao. Pa dobro, što se tiče mene, ja sam zavisi, znaš, sve. Kako suda pjevaš, normalno, žene su sad, ja imam problema uvijek, znaš, jednostavno. Žene ne mogu da shvate kad je kraj, znaš, kad je gotovo da sam kraj. Znaš, to je problem, uglavnom moj, ono, kad kažem to je to, baby, znaš. Ne bi te više zadržavao. Jeste, show must go on, ja moram ići. I to je, znaš, ali onda u susretima, skoro sam izlazio s djevojkom, kažu top model, ja baš izašao s njom i vidim, stvarno izgleda ako model. Kad smo malo pričali, vidim da je i top, ono, glupa ko top. I onda sam skontao što je top model, znaš.
Onda, šta ja znam, ovi manji gradovi, znaš, ono ide i ove djevojke srećem, pa ono, uglavnom s našima sam se izverzirao, znaš, pogotovo sad ja kažem. Štela si. Ja, čim ona uđe, ja već počnem za nju pričati, ja nisam kao ostali, ja sam drugačija, znam neko ti si posebna, harizmatična, drugačija si. Ona kaže, ti si nevjerovatan vidovit, kako si znao. Ti si kao je vidovit. Da, a uvijek im se nešto desi, znaš. Našim djevojkama se vječno omiče, omaklo joj se, znaš. Kao ono, omoč od pilav, ono, omoč. Njima se stalno omiče, ja tam zlato, tebi se omiče već sedmi put. A ti uporan. Da, da, onda sve vjernice u četiri ujutru sjete se Boga, da su vjernice čedne, fine, poštene. U četiri, kako se nije sjetlo u osam na večer, kad sam tek došao po tebe. Znaš, tako da je to čudno. U nas, uglavnom, to je oko 4 sata se Boga sjete. Kod mene ima se, u mom slučaju se mama im se brini. To je kod mene. Mama im se zabrila oko 4 sata. Paš se, Aldina, psihopate, isto je tako im govorim. Da. Zanima me, a kako su muško-muški odnosi između vas dvojice? Rekli ste da ste kompaktibilni jedan drugom na sceni, da se pratite, da imate dovoljno iskustva. A kakvi ste upravo u tim nekim varijantama završilo se eto to što ste improvizovali, Kopenhagen? Misliš je orgijama, omiljena društvena, da, je naravno, to pita? Da, naravno, da li direktno ono, napadate jedno? Orgije su moja omiljena društvena igra. Dobre, da, okay. Volim orgije, obožavam peškir, parti i tako. Jel te to interesuje? Maca mene svakog normalnog čovjeka, svako normalno sam voli mama orgije. Ne, mama mi neće da se družim s tobom više. Reče sine, da Bog sačuva, onaj ti je maca, da Bog sačuva, ne da Bog nikom, ko što sam ja, mene tetka moja pita, pa kako ti sine pjevaš, šta radiš, pa rekao ja ti ono s klavijaturom, ono sjedim, klavijatura, ko je li to on, John, gde kaže, ne bud primijenjeno, ne da Bog, ko je li to on, John, ne bud primijenjeno, pa da Bog nije rekao baš ko je li to on, ma ja sam. Dobro je ovaj, išli smo mu na babine i njemu, ono, drugog kola. Ali šta moram, Drija, super je fol, ova. A na babine smo mu išli. Ne, daj. Je, ona. Čemu je problem? Jel nešto sada, a? Ne, sve u redu. Ovo je ta kamera za koju nismo znali. Čuva, snima, samo stomak. To je onako Nokia 1100, Stivena kamera. Stomak i snima sa strane kako djeluje ovaj libido. A. Glavom, kao mačka, mačka su zvali glavom. Aj maca, izvati tu novinu iz Lača što su nagubro. Zanima me, okej, mogu sad ja, mogu pa. Da, misliš, a dobar pol, ovo to stari ljud, mame, Nane, Baga, ovo to, onaj, kako se zove, bio ja u jednom salonu i pedikura, ovako, onako, i ulazi jedno, curi je Nana, ono je to. Ti kad spomenu, izvini salon, samo da pozdravim Lamer ovim putem. I ja isto pozdravim, Lamer meni jako lijepo tamo. Jeste, Jens Brštak će počeo da ide tamo. Vidio nas dvoje. Nije, nego pitao ima li nešto dobro, ja sam preporučio Lamer, iako smo rekli da je kozmetički istige niste toliko napredovali. Šalim se. Onaj, skoro me je završio. I ovaj, i sad to, i pokuselio ja nogice, jer žena mi radi oko jednog tabana, drugo. I ona žena gleda ovo i poslije par dana me vidi na televiziji. Ovo i sad priča mami od ove djevojke što radi, što je kozmetičarka, jel? I kaže ona, ova domaca, ova je fin, jel? Samo ne znam što ova naša mi pere noge. To je bilo. Mnogi ti operu noge, što je najbitnije. Ja imam što je. To je moj fetiš stopala. Dobro, to znamo. Kako ti znam? Pa to, mislim, ljudi koji te privatno znaju, ne mislim u tom, nego ti kažeš to određenim stvarima, momentima u društvu, kad se sjedi. Fut me znaš. Pa ne, pa kažeš, pogleda ženi uvijek u nogu. Da, normalno, zaraste šesti prst, šokanje naj. Česti sam ima stopalo ko pavijan. Mora se za granu držati. A vidi ovo, ja isto muško-ženski odnos. Kako smo zabrali? Pa da, ovo je. Na, Emre, idem. Ajde sad malo, ba. Bez prstiju 39, s prstima 44. Na muškom odjelu se oblači. Joj, podavila malo, kaj podavim malo. Dajno. Uvidi ovo. Bože, sam će da mi je biti. Vaj.
Evo ti muško-ženski odnos. Kaže onaj, meni skoro, znaš šta mene pegle, ja sam pjevač i gdje god dođeš, taj naš narod ne razumije da nama dodije pjevat, znaš, i te taj autograme daj, ovo, gdje god dođem. Aj kad dajem nekoj ženi neki dan, imamo ne slike svoje, pa Aldino, daj, kaže, može li autogram Aldino žene, sad ćeš nam ovdje, daj autogram, evo ga autogram, ja kako, reko, pišem ja tamo, Muhibi od srca, pa ja požurio malo, Muhibi od srca, znaš, i dole Aldino, kad ne vidio onaj ono zgužvo srca, kao, čega si mi ovo, šta je, od čega si mi dao, reko, od srca, čuj od srca, pa od čega bi ti, reko, od bubrega, od plečke, ne prodajem janjetnu, Bog ti dao. Znaš, kažem ja, gospođo, pa dobro, šta da radim, mi pjevači od srca. Zamislite da sam urolog, od čega vam dao. Pa ja ono, kontam, znaš, Bože, sačuvaj, kaj. Ili ono, gdje god dođeš, haj nam pjevaj. Zamislite da ću vodu instalatirom, znaš, pa ubišem viš, haj nam pjevaj. Sad ćeš nam, kaj, ja hoću u Engleskoj, bosanska škola, djeca, ono, kad oni nastan, sad ćeš nam, kaj, odmah pjevati. Ja ne znam gdje mi je glava, ja ustao tek. Znaš, ajde šta će nam pjevat, šta ću vam neko, kako će sad? Nastavnici, nisu nastavnici, šta si im pjevao? Pa će ću sad pjevat, znaš, gdje god dođeš, aj nam pjevaj, dođem plać struji, mogao bi nam kajem nešto od pjevati. Pa dobro, ti možda tako da odgodiš plaćanje. Znaš, ono, kontam se, šta bi, gospođo, da sam ginekolog, to bi... Aj mi pregledaj. Da, daš, da viri malo nosa i mi okular onaj, znaš. Ljudi ne razumiju ovo, da. Dobro, ja sam sad mat. Baš ti je težak život, stvarno. Čega? Ginekolog amatera Bosne i Hercegovine. Pa dobro, da. Napravit ćemo neumono seminar. Ne, čovjek ima fakultet, nije uopće sporno. Ginekolog amatera. Medicinski, tako da. Bitno je se samo. Ja sam isto studirao to. Aj, šta me ovo nešto na tome dobro? Slika, imate li čaj? Ovo je najzbiljnije, mislim. Da li želiš da im postaviš neko pitanje ili ja nastavim? Ne, imaš nešto da im kažem. Ne znam zašto šutiš sada. Ja kad šutim, ja kad god želim nešto da prokomentašim, izvini, ali ti me prekineš. Evo ja ću sad šutiti. Pa eto. To je ti nama dijagnoz, pa da ide. Pa dijagnoz znam, ima terapije. Ima, ima. Pročula se dijagnoza donešena davno. Nije, a me su super njih dvojica kao spojati. Ja ću biti uvijek malo ozbiljnija neka varijanta. Ulozi psihologa, naravno, vrlo originalni muškarci i timski, mislim da fantastično korelirate na sceni, nekako totalno, mislim da ćete zaplijeniti bosansko-hercegovačku javnost. Samo. Šire isto čekajmo. Lako, brzalic. Ona uvijek, znaš šta, ja volim onako u ovom finom slow motionu, znaš, ritmu da pričam, onda ona mene kao, hajde požuri, ono, ne da mi nikad, znaš, 2-3 minute, 5 minuta moje slave. Ne sve u slow motionu. Sve, nije se uzložila. Ova novi fals priča. Ulazi treba u muški WC. Kad 50 eura na podu. I ona se sagne da ih uzme i u jutrnom trenutku skonta da je zapravo zarađuje. Dobar. Sve što je džaba najskuplje ti doći. Čekaj, prije svega hoću da vam čestitam na tome, zato što... Na vezi. Na vezi, da. I na vezi i na umijeću, kako ste se uopšte spojili, kako ste to definitivno došli do te ideje da se to predstavite zajedno. Zato što mislim da ste vi jedan fenomenalan par. Par i ovako i onako. Eto još samo da nam se roditelji poznaju. Mislim da u Bosni nema takvoga, definitivno najoriginalniji i bosansko-hercegovačka javnost je definitivno za vas. Jer po svim, po svemu sudeći, po svim komentarima su vrlo pozitivni. Ma ono što je lijepo, što smo prvi, evo sad da ja nešto kažem, ono što nismo mi ništa otkrili toplu vodu i tako dalje, stand-up se... Onako, stand-up na velika vrata ulazi uveliko na ove prostore. Postoje već i lagani festivali i stand-up večer i tako dalje. Znaš, u redu je, ajmo biti realni. Svi ovi koji izlaze tamo, znači, ali ovo i oni ljudi koji izlaze po klubama, jebo, to ne zna, gdje će sad. I oni koji bi voljeli izaći onako lagano, znači da čuju lijepu pjesmicu i da se malo nasmiju i opuste i nešto kao ono iz filmova. I onda poželi ovako nešto. Prvi smo na ovim prostorima koji smo ne skontali, nego prepoznali se, imamo klikere. Samohrani smo očevi, normalno, vrlo bitno, jel valja od kranti tema. Šta hoće? Šta hoćeš?
šta imaš protiv nas? Dobro vas je, jedan i drugi. Ja, isti sam ženski bajac. Slušaj me, onaj... Pravo, ne znam, to je fakalno. Ne, to je flagrantno. To je flagrantno, kad smo se prepoznali. Mogim te kao tebi. Drago mi je zbog vas, ja vam to ću biti više. Bože, što li ću dalje? Šta je, ne imitiram tako, pričam, to mi je alter ego. A imaš alter ego? Valter ego, Valter ego. Valter ego, da. Ova ne ustaje inače. Što ti ustade, mlada, da se prošetamo? Five, five, four, five. No, vidiš, kako to. I prvi sve na ovim prostorima su jugoslovenskim, da se ne lažemo koji su postavili tako nešto. Jer i drugačije. Sad ova, znači kad odbije bilo gdje, znači hodamo, svi izlazimo po kafanama, klubovima, bilo gdje, bilo koji pjevač otpjeva ima svoj repertuar i još 12.000 drugih pjesama. Pa ja i uvijek, hvala ti za donje, i to je, daj nam nešto. Normalno. I daj malo da ono, da možeš izažati, da je fino, da možeš, ne ovo je to, idemo, strofa, refren, strofa, ne znaš, ne smio je. Stani malo van. A mi se malo organizati. I nadošli. Čovjek kad nadođe, To je sad. Ti to znaš. Jesmo li ovo dobro? Molim da se zapiše ovo. To je reklama. To je reklama za Libiju kad nadođe. Kad ti nadođe. Evo, zapravi muškarce. I onda se... Ja sve ove dane čekam da mi spane, da vidim tvoj dragi lik. A možemo i ono od... Može i ona let, tri. Dakle, ja. Čelo. Čelo. A ima ona... Zglobeksom u čelo. Zglobeksom u čelo. Nema zgloba ni jedno. Znaš, ko Arkova, ona, moštoluk. Ovdje je mogo za ono depil, ono, depilacija. Imate li još kakvi tableti? Ja ne krijem. Ali dobro, ovo je sada. Imam ja vamo. Imaš ti. Jesi, ili ono, filmska komponija. Ja, recimo, evo, nije dodao, ja bacio mi neku filmsku muziku, recimo, jer uvijek se pjevaju moje pjesme, narodnjaci, neki za Beograd. Ja, neke filmske takve kompozicije, recimo. Viš, inostrane. Soundtrack iz filma Zorro, ono, Antonio Banderas. Ti si Antonio, on je Banderas. Catherine Zeta-Jones. Znaš, i onda kajemo, sad ćemo jednu kompoziciju, kš, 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 Zorro. Hej, Zorro, hej, Zorro, hej, Zorro. Dobro, pitanje, ja mislim da bi trebali išći na blok reklama pa da onda postavim jedno normalno pitanje u ovoj emisiji. Ako se nama može. Vama. Idemo na reklame pa ćemo onaj studio. Evo nas tu smo opet. Da, pitanje, naravno kako se neko tek sad uključuje u emisiju Dragan Marinković Maca, Aldin Kurić, Alma Mahmutović i moja malinkost smo u studiju. Zanima me kako... Žene gledaju na vas dvojicu, onako sad se i taj par i radite, evo sad skupa radit ćete još više, nadam, zaraditi velike novce. Ušteka. A usto ste onako i roditelji, sinova, što je interesantno, imate i tu sličnost. Sineve, imamo sineve. A i razvedeni ste. Koje razvedemo? Pa mislim, bar jednom. Ja sam sretna. Bar jednom. Ja se nisam ženio. Pa dobro, nemoj sad, molim te. Ma hajde ti, molim te. Ja ne hodam po opštinama. Ne hodam i ja. Ne trubim kroz rad. Ti s tobom ko profura dobije dijete. Ne mogu se da profura. Da, to je ta bila izjava. Maća, ali u svakoj emisiji sve. Zašto si isti? Pa nisam isti, samo kažem ljudima. Pa ne, jesu mi shvatio što želim da kažem. Ako se uvezi, ti si otac. Moš prestati. Moš prestati više. Gažite štiklo majke. Vidje ovo, ja sam onaj... Skini se. Od glumi. Se nimi se. Povio sam ovu bobu. Jelen kapitalac pred parijem. A što ne bismo učinili ovu emisiju zanimljivo, mi recimo... Bengalski gnu. Gnu. Dajte mu nešto protiv libida.
Ostavi se tu. Da, ima mega fit. Daj, nešto za krive muškarce. To ti ne možeš ti to, to nije to. Mršaš, prozivajte da imaš stomačića. Nemam ti dati to sada. Ti budala, znaš ti koliko je para ovo. Ali ti si seksi sa tim stomačićem. Nema potrebe. Ne, kao muškarci, shvatio sam, evo ti pričaj, pusti njega, molim te. I tu ste našli neku sličnost. I kako sada to sve izgleda kada je muškarac u svojim zrelim godinama? Edo. Pa mi smo pazili. Edina firma našeg druga Ede. I vidi što radiš. Edo tehničar. Nije Edo. Ja ne znam taj izraz samohrani, čuje očevi, to je samohrani način sam sebe. Nisam ja rekla samohrani. Sam sebe hrani. Ja to mi govorim, samohrani, a to ne veze što neko to poredi za samohrani. Ja nekad nahranim i nekoga drugog, ono, povedem haj na ručak, znači da nisam, da šta mi više hrani od nas, znaš, samo samohrani. Više hrani. Više hrani, hrani više. Ne, kako sad, vi ste ipak muškarci u zrelim godinama. Ova, njega sam u zastavcu. Dekoncentrišeš me. Pa u zrelim smo godinama. U zrelim ste godinama, ovaj, muškarci sa velikim iskustvom. Samo sa velikim iskustvom. Samohrani. Samo nam je to veliko. Da. Dobro, muškarci sa velikim iskustvom. Samohrani ste, dosta ste slični tu. Kako žene gledaju na vas sada? Da li imate? Uvijek oni imaju neke komentare. Ne vidi kad nas ide. Ne znam, a šta ne razumijem? Ajde budi direktna, molim. E svaki put isto vam kaže, budi direktna. Mogu ja da postavim pitanje. Hoće da kaže, s obzirom da imate razvode... Ja sam to rekao, pa budi, nemoj me kolo kole, pa na mala vrata. Nećeš me imati! Maca. Jo, kako ću ga gledati, znači mačimo. Reci. S obzirom da imate razvode, neko... Jedan, dva, tri, neko jedan iza sebe. Vambračne zajednice. Bivše vambračne se. Kako to djevojke koje sad žele da vas osvoje, kako gledaju na sve te stvari s obzirom da se zna da ste imali te razvode? Ma ne razumijem, ovako da vam nešto kažem. Kako žene gledaju na to? Evo, vrlo jednostavno odgovorit ću vam. To ovako, brak kao, ja ću sad potpisat sa svim kamer s vama. Aj malo me odzumaj, ba šta sam me to primio ko Boga kada sam na nekim. Isto stane, dolanc izgleda. Ja jebuć. Onaj, slušaj me ovako, onaj, nema zaista potrebe da ovaj, to je sasvim normalno. Papir je, potpis na papiru, to je velika budalašta. Možeš, ne mora. Čestito. Nešto traje ili ne traje. Vi ste zajedno ili niste više zajedno. Ili ima ljubav ili nema. Ma ja, bra, to je papir. Dobro, to se razumije. Međutim, ovdje mnoge veže taj papir. I sad, šta je bolje i ljepše u životu? Kao što smo živjeli dugo godinama u jednoj iluziji da su djeca razjedrenih roditelja traumatičari, jel? Nis. To je glupost. Ali apsolutno velika glupost. Šta je bolje? Da dva civilizovana čovjeka koji se više, recimo, ne vole ili jednostavno ne mogu zajedno, raziđu se, ali su civilizovani i odgajaju to dijete, to je mama, tata, ovo, sasvim, ona, čao mama, čao tata i ostalo. Ili imamo one koje su tu zajedno, jer zbog familije, ba ode kona kod ma, ovaj me moj ubi, mama ja bi se razvela, hajde bogati, ne seri, vidi mene, šta mi fali, tata me tuko godinama, vidi, kakav razvod. Je li to istina? I onda oni žive skupa i dijete odrasle uz dva konja, koji ne mogu da se pogledaju, izlazi iz tog već, ujutro odmah na sabahu je frka. Je li tako? Ne vole se, mam nije vidjelo dijete da se mama i tata poljube, uhvate za stražnicu, urade bilo što što trebali bi mama i tata da rade, nego su tu pro forme. Jašu se sa strane i dijete odrasta uz dva. I osuđuju razvedene ti isti. Norma, ja onda osram i bilo. To je lažni moral. I mislim da je svaka djevojka i one vidi, ja znam da imaju mnogo djevojaka to prelijepog ukusa. Da one skontaju da su mi pošteniji. Samo smo imali jedan, odnosno dva ta onaj loma krha i one će to... Pa tako meni jedna isto reče, kaže jao ti si razveden, ne znam kako bi rekla roditeljima, ono ne znam pravu, znaš ono, znaš ono ti sve okej, ali si razveden, ono ona šminkeca, znaš gradska, ne skida one cvike, dvije trećine face pokriju. Najbolja je u cvikama, kad je skinula, ja kažem vrati. Bila si dobra, Bog ti da. Kaže ona, joj ti razvedene, ono, znaš, ono, šta ono, pišu novine, ono, znaš, a pišu novine, ja kad sam pročitao, ja ošao i sam sebe pljunuo u spavač, gledalo i brisao te škirom. Puh, gade, rekao, džubre, jedna, kakav si, skote, jedna. Nema, šta su, ja povjerujem. Imaš ugledano spavač. Ja povjerujem, da, imamo na veliko. Imao gledano. Spavačo je gledalo najvažnije. Ima, normalno.
Imaš ti ogledalo spavaću? Ja na plafonu. Nema bez retrovizora, nisam to. Jel? Ne mora na retrovizor. I retrovizor imaš? Da, da, ove naše vole retrovizor. Ja slušam, nema, mislim, bez retrovizora nema, udar će te neko od zada. Uvijek moraš imat retrovizor da znaš ko će te udarit od zada. Da, ovo što je ispalo 50 eura. Znaš, znala. Jes, zato retrovizor treba imat. I tako na meni kaže, pa dobro, ako ja sam stvarno sa mahanom, znaš, sa greškom. Ja sam s greškom, nisam zato. Anđel sa greškom. Ti si divna, čedna, krasna. Onda se raspričam, ona živla oko 7-4-5 momaka. Imala još jedno 7, nije prijavila, jedno 9. Na moru, onaj kres varijanta, to se ne prijavljuje svakako. More je krivo, krivo je more. I ona sa sedmorcom živjela nevjenčano. Kako rekao, jole, ti nisi nikad davala ni... A ti si rekao divna, ti stvarno, ja rekao, nisam za tebe. A kako ste rekao, to je ti momak, rekao, živili to, jel, ili išli na more, jeste li rekao, Baška sobe, jel da je njegova soba, nije kakao čuj Baška, pa ono zajedno, naravno, pa sa svojim mamkom ban. Ba. Ja rekao, dobro, i onda kako to, ja rekao, ne valjam ti valjaš, znaš, pa rekao, u mene je bar ovo bilo legalno, znaš, ovo je bar bilo legalno, eto država traži da garantuješ tim papirom braku, moje je nelegalno, ti u nelegalnom, ti su divljen bilo. Viš što on kaže, udivljen. Pa da, ti si rekao, divljako bilo. To je brak, isto, zajednica, dvoje ljudi. Oni su rekli da je to divlja veza. Pa onda dijete kaže, rođeno, znaš, ono, stalno se govorilo, kaj je fin, on je moj neki drug, a on kaže, on je vanbračni, pa kao šapću, on je vanbračni. Znaš, on je vanbračni, stalno zabilježe kao vanbračni, pa kopile, pa gdje će biti neko dijete kopile, pa... A ima i oni što su napravljeni vanbračno, a onda mama u 5. mjesecu trudnoće sakrila stomak sa buketom cvijeća pa se udala na slu, pričala ga rodbina, ubit ćemo te ženije. Onda ja kažem šta vam je ovaj vanbračno-bračni, napravljen vanbračno, a rodio se bračno. Hoćeš da pušiš, jel? Ti ga recit. Propušćeš nam psihologiju. Bolje biti. Ej, dragi moji, je se završio? Ovo je sad bila ozbiljna priča. Jeste, znam, pustila sam te, zato sam šutila, viš da sam divna bila. Da, govorimo o lašnom moralu, znači onaj, kraj kreva, da, znaš kažem. Evo za kraj reci nešto. Pa to je privatni život svakog od nas, znači ako sam javna ličnost, nisam javno dobro, tako da to su sve privatne stvari. Da. I to nema veze. Ta seljačka fora, kao ti si javna ličnost, to mi moramo, to je tebe protres, to moraš kod kuće svoje i sve se u život vraća kao bumerang. Tako nema potrebe. To su stvari kao sasvim normalne, životne. Svi mi djecu ne donose rode i taj lažni moral i predrasude su stvari koje će nas na ovim prostorima stvarno ubiti. Ja mislim da je ono što je jedina sad da ja uspostavim neku vrstu terapije, da tako kažem, da se svi vratimo sebi, pošto je porodica temelj jednog društva, zaista, ćelija. Ovo, kad bi se svi okrenuli sebi svojim problemima, zaista, onako životnim, znači da razmišljamo kako ćemo profitirati u životu, biti dobri, ovo, pametni. Nema vremena za druge stvari. To da se bavimo, a ne da čitamo koga, ko je, kome, šta, ko se razvodi. I ovi budale koji vole jeftini populizam, od ovih privatnih stvari, znači pljune supružnika svog djeteta i tako dalje, su ovo takve gadosti, pa do poslovnih, ovo pljuvanje poslovnih saradnje i tako dalje. To je ono, užas jedan. Bavite se ljudi tuđim stvarima, a vama život prođe. Nemojte živiti tuđe živote, živite svoje dok vi ono, i kad izdobrite, onako vam ono pogledaš, vidimo gdje su ta raja, ovo to, kad odjedno vam srećno, veselo društvo, svi veseli, razdragani, pa jeste. Znači, vrati se sebi, isto kao što je na ovo, to je na nekom mikroplanu. Na makroplanu je to varijanta da se svi mi na ovim prostorima ove državice od bivše Juge, vratimo, nemoj, to ako ti čekaš da će neko dati pare, znaš, kažete dati pare, naplatiti debelo i tako živimo u agoniji godinama, u iluziji i tako dalje. Znači, use u svoje kljuse, use na se, poda se, jedi pi, veseli se i na život poseri se i tako ima tih mnoštva. Još to je bio fina krema i suze. Divno si sve rekao, nemoj sam da... Hvala, neće. Ne, super, super, to je to, to je u stvari srži, to je u stvari bit svega toga. Vili su mi jedno vrijeme sve crnci iz leđa.
Crnci, dobro. Za kraj, Aldino, nešto? Evo, pa ovo da se nadovežem sad, ajde, šala na stranu. Sam pokazatelj kod nas toga žutila po te štampe do tih emisija i tako dalje, samo pokazuje koliko su ljudi izvan svog centra, izvan svog sobstvenog života. Jer sama potreba za tim, jer ja toliko sad stvarno imam posla na sebi kroz te meditacije koje radim i taj traženje tog unutrašnjeg mira, tog postizanja tog zena, to baš izučavam 2 godine, taj zen mudrosti i tako dalje. To dokazuje sam koliko su ljudi izvan, koliko su uključeni u tuđe živote, u moj ovaj onaj. A mi smo u stvari civilizacija posmatrača. Mi cijelo vrijeme posmatramo. Posmatramo film na filmu, tuđi život gledamo sat i po. Pitaš ga što gleda film, pa ne znam kaj da ubijem vrijeme. Eto šta bi. Znaš, i pogledaj, rekao, da li bi ti bio interesantan, gledaš Brad Pitta na televiziji sad. Da li bi Brad Pittu s one strane bilo interesantno da gleda tebe ovako, sa daljinskim ovako. Onda gledamo tenis, nikad nisi gledaš, kaže ja volim tenis. Šta voliš da gledam tenis? Pa jesi ikad došao na ideju da kupiš reket pa da ti probaš kako je palit reket? Pa ljudi gledaju skijanje. Nikad nisi stali na skije. Kaže ja volim skijanje. Kako možeš nešto voliti što nisi probao? Ili gledaju porniće, ono, znaš, čuj, gledaju. Pa to, i znaš, šta rakao uživam kada gledam porniće? Gledaš kako drugi čeifi tamo, mislim, šta to? Pa bolje ti budi, napravi svoj pornić, napravi svoje skijanje, napravi svoj tenis, napravi to, znaš. I onaj, to meni isto da me neko sad odvede u neki dobar restoran, kao dovolj sam te da gledaš kako raje jede. Ljudi jedu. I ti uživaš, kao još to, uvidi onoga što žvače, dobro maj, ova guta, vidimo žene, što, po dva će vapamo tamo. Znaš, to je duboka u stvari priča, mi je malo kroz šalu, ali stvarno, pogledajte sebe, šta radite u momentu. Vidite da sjedite, gledate, da vam je život u virtualnom svijetu, u Facebooku. Ja prođem pored cure s kojom sam dobar na Facebooku, prođe cura, ne pozdravlja me. Ja vičem za njom, halo, nisam je nikad sreo i uživo, meni drago da sam sreo uživo. Kaže ona, izvin kaj ja tebe ne poznajem, kako bi ona 2 mjeseca vamo si napisala, Rat i mir, 2 toma si mi napisala, Bog ti dao. Kaže, ne znamo se mi. Rekao, vraćaj se virtualni svijet, ovako se ne znamo. Da. Ok, Alma, za kraj, mislim... Samo onako da poželim se najbolje u daljem radu. Eto, ostanite takvi kakvi jeste, za meni ste najbolji. Pade mi nešto. Imajte puno moju podršku. Ostalo, to je to. Hvala velika, ovo drago mi je da smo bili nastran sa čega šala. Jedno malo ovo će ljudi, nisu baš valjda ovakvi, ovo stondi razgiri, već ono opušteno. Konto, ovi varijanti, to što ti reče voditeljka šalim sa Tanjom. Sjedi ovdje kod nas. Uvezi oni 4 banke i to, znaš. Ovako, staču između vas dvojice. Kaže men drug, ajmo kaj onaj kafić. Ima kaj treba, ja znam da tamo sve ove 4 banke razvedene izadu. Kaže, imamo neću tamo, rekao, tamo stare trebe. Tanja i to. Ima i tamo kaj treba, znam, rekao, tamo stare. Tanja i to. Pa što ima veze, pa rekao, ne, ja za njih dijelova, bo. Sad ću one tamo. To je old timer i sve. Evo ovako, ja imam prijatelje emisije koji poklanjaju svaki put. Dragane, izad mi slušalcu iz uha. Jesam, sidio. Buba uhu. Znači imam prijatelje emisije koji poklanjaju čokoladu. Znači na kraju znate odlično, ne moram da ponavljam. Prestani! Ne operi se, bava. Gaši. Životinja. Sine, gaši pa upale. Izaberite koju ćete. Imate za umočiti, za počastiti raj, za štelu, za ugoste, za pevete. Bože, koju ulićemo? Da izaberem jednu. Ne. Gabi, obje. Ne može. Neću morat za čokoladu. To su, brate, vidiš se, to je tačno... Evo, za umočit pink. To su multinacionalne čokolade, vidiš, svi boja ima. Pa naravno, kod mene je multinacionalno, sve i sloboda svega. Ja trebao zelenu, ali ja ću bijelu. Za štijelu, za štijelu. Džeču, to ću doći. Ostan tu. Ostan, čekaj me. Sprem se. Ja ću sigurno doći. Sprem se, eto me. Ručno rađena. Draga moja, tebi ću dati ovu za počasti raju, sebi ću za PMS, a naravno ostavit ćemo ovo za moju ekipu i za kamere i za mog dragog realizatora koji je bio vesel svo vrijeme. A za lava? Evo ti za lava. Evo, za ugost. Eto. Od realizatora za lava.
Normalno. Znaš ko je vrlo zlatan. To tebi ovo psuje uvo, jel? Ne, nego tebi. Ljubomoran je na tebe. Evo, za ugoste. Lav došao u goste. Pa jest, jest, bravo. Igra se sa šminkericama. Sad trebaju napraviti ono nešto. Ništa, dragi moji, ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vrijeme da budete sa mnom na ti. S tobom smo na Tidra jedna. Tidra jedna. Znaš ti taj? Znam. Znam. Tidra jedna, Zeko. Nisam prošli put pričao. Ne, ti si pričao. On je pričao. Znaš kad je žena imala... Što će me to ona cubiti? Hoće. Šta je? Reci. Malo ili dugo priča? Bračni par, pa ono, živjeli, imali ono, jedno dijete i curcu i ono, a hoće ona sina. I kad god dođe, znaš, kad god dođe muž s posla, ono odmah zavrne suknjeviće, hoće sina. Znaš, jedan, dva dana, tako uvijek muž kaže, ovo dijete gledalo jedan dan, žena zavrne u suknju, kaj hoće sina kad je na mala, već hoću biciklom. Bože. Dragi moji, sreće, pa imamo rotešku pažnju na emisiji 16+. Hvala vam što ste odvojili vrijeme da budete sa mnom na ti, bez nekih dodatnih sad izjava. Rekli ste svoje što ste imali. Alma, hvala ti što nisi ništa rekla ovaj put. Začuvala svoj glas. Ona je radila nogama dole. Sve je Mohamed Ali ima rad. Ja sam se nadam da je bilo fantastično predigra za ono što slijedi poslije emisije sa Tanjom na ti. Vidimo se za 7 dana u isto vrijeme, na istom mjestu, sad ću ti reći. Laku noć, ljubim vas, čao. Samo, šta li?